Budi dobro. Čuvaj se. Pazi na ovo dvoje, ti si sad glavna. Zdravo. Ja sam Samira. Hajde! Skinji to, vidi na što ličiš. Ličim na sebe. Bonite će sad biti ludi za tobom. Nije ovo za njih. Ovo je za mene, ovo sam ja. Žena. A ni oni nisu vojnici. Već samo muškarci. Nisam znala da si htio da me vidiš. Shvati to kao kompliment.